Ali Srbija je zemlja koja ima između oslog i najviše cene naftnih derivata u jugoistočnoj Evropi. Dakle, mi plaćamo najskuplji benzin i gorivo, a imamo najlošiji kvalitet. To je ono što mora da se promeni. Dakle, ako već treba da nešto, a ne treba da plaćamo skupo, onda moramo da imamo kvalitet i moramo da imamo dovoljnu količinu energije. To je najvažnije, da imamo dovoljno energije i da nam niko ne govori, znate, poskupeće sve 60%, kao što nam govore za struju, da bismo je imali. Nije tačno. Smanjit ćemo korupciju, pa će biti svega drugog. Aplauz za to, nadamo se da će biti tako. Zvali su ga 30-ica. Da, da. Šta, ako se ne ugrade 30%, zato je sve ovde skupljeno 25-30%. Moraju oni, jadni direktori, sadašnji političari na vlasti da žive od nečega. Nažalost. Dobro, idemo dalje na pitanje o Marti. Prirodno je crnka, smeđokosa ili plavuša? Crnka. Smeđokosa. Tačan odgovor. Idemo na pitanje broj 2. I onda si se farbala. Ali pogodili. Da ti kažem, Miloše, vi muškarci to crna i smeđa ne razlikuju baš. Oni misle smeđa. Ali ja sam te od svih najpre upoznao i tad si bila crna. Ali smeđa, ovo je baš crno. Prirodno sam smeđa. A onda ja nisam dobro vidio. Dobro, idemo na sad dobro pogledajte, jer idemo na drugo pitanje. Koje glasi? Koliko je visoka? 165, 169 ili 175? Sa štiklom ili bez? Bez. 165. Ne? 9. Tačan odgovor. Eto, žene uvijek nekako bolje upoznaju ženu. Milošu, danas ne ide ništa. Ja kažem sve što on u stvari negde misli. Ali niste rekli sa štiklama ili bez štiklama? Rekla sam bez. Rekla sam bez. Da može da bude opasno po njega da pokaže kako vas jako dobro poznam. Šta misli? Ne može. Nema razloga. Ako vi kažete. E, dobro. Ne. Evo, Branka dođe na red. Kojim se još poslom bavi osim muzikom? Manekenstvom, ugostiteljstvom ili trgovinom? Ugostiteljstvo. Tačan odgovor. Tačno. A idemo na pitanje broj... Idemo na pitanje broj 2. Koju još vrstu muzike voli da peva i snimila je CD? Starogradske romanse, rap ili tek? Starogradske. Tačan odgovor. Da. E, sada pitanje o Milošu. Da li je u Srpskoj naprednoj stranci član... Da li je njen simpatizer ili funkcioner? Član. Vidi kako druga strana dobro pozna i bolje kolege. Dakle, član je naprednjaka. Idemo na pitanje broj 2. Sinovi su mu Bane i Mikica, Predrag i Nenad ili Mića i Viđa? Bane i Mikica. Tačan odgovor. E, dobro. Ostala su još dva pitanja o Milovanu, a ona glase. Prvo, rođen je u Zrenjaninu, Beogradu ili Vranju? Vranju. Tačan odgovor. Zato što Vranjanci imaju dušu, Miloše. Otac je Tinjanin, ono Ljubotinjan je junačka krv, znaš, ono. A Vranjanci imaju dušu. I što u Vranje nema laganje. 200 kila kruške, 200 kila dručke. A to je ništa. Oni kažu 5 metara bunar, 6 metara voda, metrom da izmeriš. E, ali to je, ne, ja sam rođen u Vranju, ali sam živeo u Surdulici, ona je 30 km od Vranja, ali nije bilo porodilišta. A u Vranju je Bora Stanković napisao nekad svoje najbolje, u Surdulici, izvinjam se, najbolje, znači on iz Vranja beže u Surdulicu, jer Surdulica je uvek bilo onako malo mesto za elitu, malo mesto, ali fino, tako da sam ja poluvranjanac, polusurduličanin i polucetinjanin čak. Se ne laže tako puno. Dobro, drugo pitanje glasi, završio je Fakultet političkih nauka, književnost ili ekonomiju? Političkih nauka. Tačan odgovor. E, boga mi ste se dobro upoznali, ja i vidimo da se već dobro poznajete. To nam je parčista zadatak. Sada Marta postavlja jedno pitanje Milošu. Pa, evo, zanima me, na primer, da li danas, kad je malo sad to sve i odležalo i odstojalo, da li žali što je bio učesnik Farme ili je ponosan na to? Odgovor je vrlo specifičan. I žalim i ponosan sam. Da sam znao da ću se tamo sresti sa takvim ljudima, ne postoji ništa na svijetu što bi me privuklo da ja budem tamo. A ponosan sam zato što sam pokazao to što sam pokazao, mislim da je to nešto što malo ljudi može da izdrži, takav jedan pritisak, a to nije bio pritisak samo ljudi koji su unutra, to je bio i kompletan pritisak ljudi iz organizacije cele te priče, što pouzdano mogu da tvrdim. Tako da zato sam ponosan, jer sam kompletnu koncepciju poremetio, da tako kažem, organizaciji i pobedio.
A i posebno sam ponosan što sam imao 92% glasačkog tela, a svi ostali 8%. To je ipak nešto što ni naš predsjednik, ni pola od toga nije imao. Dobro. Dobro, Miloš, pitanje za Milovana. Ja samo mogu da kažem da mi je drago što je član Srpske napredne stranke, kao uvod. Pa najbolji dolaze u Srpsku naprednu stranku. Šta je tu čudno? Hvala. Slažem se, hvala. Pa ja bih pitao, vezano za ta ratna iskustva, odakle je tolika hrabrost da se posvetite tom poslu kojim se bavite i na terenima gde je glava u torbi? Hrabrost, ludost, ne kaže se džabe. Pa ja moram priznam da ja nisam bio nešto posebno hrabar, ja sam samo bio Srbin. Jer ja sam najviše bio u ratovima u kojima je naš narod stradao. Od Hrvatske preko Bosne, na Kosmetu. Dakle, ti ratovi su mi odneli su mi dušu. I svuda sam bio sa svojim narodom i to nije hrabrost. To je jednostavno ono sa čime ste rođeni. Postoje oni drugi koji su kukavice, koji nikada nisu bili na strani naroda kome pripadaju, koji i posle svih ratova i posle svih bitaka nisu našli za shodno da poštuju oni koji se borili i u ime njihovog dostojanstva i za njihovu slobodu, ali ja jednostavno nisam mogao drugačije da budem. Prema tome, rekao bih to nešto uobičajeno što svakog Srbina kroz istoriju krasi ono što nam je u genu. Genetski smo naučili vekovima da se borimo za slobodu i da se ne plašimo te borbe. I ja to više gledam na nešto što je to bilo sasvim normalno, uobičajeno. Ovi drugi ratovi, moram da vam priznam da mi to je kako strah. Znate, nije uopšte bezazleno kada ne zazviždi oko glave. To ljudi koji nisu bili u ratu, nemoju shvate. Gledajte neku emisiju, ovdje tu zviždi, pada, ginu ljudi pored, ali ne dotiče vas, možete da menjate program i to. I u tim ratovima idete, radite svoj deo posla, nije to onaj strah da se uplašite, hoćete da bežite odatle, ne, nego to je strah da ne izgubite život. Pa, taj strah se svakodnevno osjeća, da. I tu nema hrabrih ljudi, nema čoveka koji se ne plaši da neće izgubiti život u ratu, dakle, ali imate drugu vrstu hrabrosti kada, recimo, ono što je najplemenitije ispliva na površinu, da pomognete ranjenom saborcu, da se žrtvujete za nekog, mada ima i onih kod kojih ispliva ono što je najgore, pa žele recimo da čine neka nečasna dela, ali to su ljudi koji su u stvari kukavice. Dakle, tu smo se u ratovima uvijek tako delite na plemenite, junake, na čojstvo, na pošten odnos prema neprijateljima, one druge koji u stvari pokušavaju da ono što je najprizemnije, duboko potisnuto u psihi običnog normalnog čoveka, da to ispliva na površinu i da počne neka nedela. I to su kukavice. Hrabri su oni koji u svakom ratu ostanu pošteni, časni i koji nastave da vole ljude, bez obzira što ispred sebe imate neprijatelja, ali to ne znači da ga mrzite. Hvala. Milovane, pitanje za Zoran. Za Zoranu? A evo, pitanje je, znači, ono što je svakako čekao u narednom periodu je veliki jedan ogroman posao, gde pronaći energiju za sve to, jer zaista i ja kad ovako pomislim šta nas sve kao narod i državu čeka, mnogo toga će biti pred nama, pred teškim iskušenjima. Gde se nalazi energija? Energija je njen pak, sad će da znamo odgovor. Energija je u nama. Da, nas zaista čeka težak period. Svi kažu kao da li će, ne znam, Srpska napredna stranka da pobedi ili neće i tako dalje. Nije problem da li ćemo da pobedimo, nije problem da li ćemo dobijemo i koliko ćemo procenata da dobijemo, to sam sasvim sigurna da hoćemo. Ono što stoji ispred nas jeste onaj težak period iza toga, dakle kako pokrenuti neke stvari u Srbiji. Energije ima, ljudi ima, Srbije